Bru Heavenu. Pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite subscribe ako volite Roblox. Baš me zanima kakvi će biti rezultati. I obavezno pogledajte Ultrasov novi video koji možete naći na njegovom YouTube kanalu. Link je dole u opisu. Pa hajde sada da se bacimo na video. Drago mi je što je Ultras rešio situaciju sa Minom i sa advokatom. Nakon što sam ja ostala u sobi i nakon što mi je Ultras dao da jedem jabuku, Ultras je sve rešio. Sada su Mina i advokat u zatvoru i ostaće tamo jako dugo vremena. Da budem iskrena, nisam očekivala da će mi to najbolja drugarica uraditi. Mislim, nakon svog onog vremena, ona mi više nije bila najbolja drugarica, ali ona je bilo previše. Da to uradi meni, koja sam čak i trudna, zbog svog tog stresa se dogodilo baš ovo. Ja sam završila u kolicima, pala sam u nesvesti, od tada ne mogu da stojim na nogama i morala bih da odem na pregled kod lekara, imam zakazano za par minuta. Tako da, hajde da nađemo Ultrasa i da krenemo na pregled da vidimo da li je sve u redu sa mojim bebama. Maša, please! Ultrase! Da li si spremna, Mašo? Sve će biti dobro, Maša, please, pa da znaš to! Ne znam, Ultrase, mislim nakon sve ove situacije, ne znam šta da mislim o svemu ovome, znaš? Mašo, bez brige, hajde dođi polako da ti obacimo auto. Ultrase, taj auto je postao previše mali za mene. Bez brige, Mašo. Jedino je bitno da su bebe dobro, zar ne? Da, to je najbitnije od svega, ali jednostavno ne mogu da verujem da mi je Mina... Mašo? Ultrase? Ali vidi čisto što je, a? Da, neki autobus. Vidi još gori. Pokvaren autobus koji je gori. O, šta je to? Hajde da mi zamenimo stranu puta, zar ne? Da, Ultrase, mislim da je tako najbolje. Možda se desila neka nesreća, mada kao da nisam ništa čula, možda zato što sam previše spavala. Mašo, bez brige, idemo mi kod doktora. I Ultrase, moram nešto da ti kažem. Kaži, Mašo, please. Jednostavno, previše sam tužna zbog svega. Mina mi je napravila ovoliko velike probleme, a ona mi je bila čak najbolja drugarica. I pored svega, sve se u Bru Heavenu menja, znaš? Mašo, kao da si upravo, ali ne... Mislim, Bađa otišao na svoju drugu farmu i nema ga već jako dugo vremena. I pored svega toga, juče je Amadeus otišao bez bilo kakvog pozdrava, znaš? Jeste, Mašo, pa slažem se. I šta mi Ultrase sada da radimo? Imam osjećaj da Bru Heaven postaje jedno jako tužno mesto. Nije, Mašo, nije, sve se... Aha? Ha? Šta se dešava? Šta? To je prestao da radi. Da li se naš auto pokvario, Ultrase? Čekaj, Mašo, da vidim. Mislim, djeluje mi kao da nije tako. Pa sa čime ćemo sada, Ultrase, da idemo? Čekaj, Mašo, da ga popravim. Ja, Ultrase. Ma, Mašo, nešto je ovdje opasno pokvareno. Pa šta sada da radimo? Zakasnit ću na pregled, a posle neće imati opet prilike, Ultrase. Hajde, požuri. O, neki auto... O, zdravo, gospođice, da li vam je nešto potrebno? Jako kako ona samo čudno izgleda. Dobro veče, da li vam je potrebna pomoć? Potrebna pomoć, ma mislimo da nam se pokvario auto, ali zaista nam nije potrebna nikakva pomoć. Slobodno nastavite gde ste krenuli. Da li ste sigurni? Da, 100% sam sigurna, stići ćemo mi tamo gde smo i krenuli, znate? Slobodno nastavite svojim putem. Mislim da bi vam dobro došla. Ma ne, kaže vam, nema potrebe za tim, stvarno. Ah. A, šta? Da li nešto nije u redu, gospođice? Uvek moramo upotrebiti teži način. Gremline? A, ma kakav gremlin? Ultrase? Ultrase, gledaj, ko je ovaj čovjek? Što? Bez brige, bit će bezbolno. Šta, boba? Hehehe, gospodine, stanite! Šta je... Gde se ja to nalazim? Šta je ovo? Ha? Kako je ovo mesto? Mislim, izgleda kao bolnica, kao hitna pomoć, ali takođe izgleda kao da se nalazim u nekom starom podrumu. Pogledajte sve ove pukotine po zidu. Kako je ovo mesto? Ha, neki papiri, voda, tabla i kao neki magazin ima toliko puno zaliha. Medicinske opreme i čak i kuhinja? Šta? Kako je ovo mesto? Ultrase! Ultrase, budi se! Ultrase! Mašo, ti hodaš? Da, Ultrase, ja hodam. Nisam ni sama sigurna kako
kako je to moguće? Mašo, ali šta se dešava? Gde se mi to nalazimo? Ništa mi nije jasno. Pa ultra se posljednja stvar, čeka se sećam da su nam jedni ljudi stali na put, hteli su da nam pomognu i onda izašao neki lik po imenu Gremlin i bacio je bobu na nas. Pa kako smo Maša preživjeli to? To se i ja pitam isto. Maša, pazi se! To je ona, to je ona! Zbog nje smo završili ovde. Kako ste? Šta vas briga, kako smo? Jeste bacili bombu na nas? Da, upravo tako. Ma ti, zbog tebe smo mogli da nastradamo. Da li si ti svesna toga da ste bacili bombu na nas? Mašo, polako, smiri se. O, odakle ti znaš moje ime? Mašo, sve ću ja ti kažem ako se smiriš. Dobro, evo, smirena sam. Hajde, kaži mi sada. Prvo ću vam pokazati moj tim. A, tvoj tim? Šta? Ultrase, kakvi su ovo ljudi? Šta je ovo? Maša, vidi ovog ovde. Maša, pa ništa mi nije jasno. Ovo je Gremlin. Dobro, zdravo Gremline. Ultrase, pa on je bacio bombu na nas. Dobro, Mašo, sve će da nam objasne. Da, Gremlin. On je gromada tima. Dobro, vidimo, mislim vidimo. A gospođo, ovaj momak ovde, ko je on? A ovaj ovde je Sky. Sky na usluzi. Dobro. Ha, zanimljivo, Ultras. Ovi ljudi su jako sumnjivi i jako čudni. Šta kaže, Mašo? Ja sam praktički sve. Mašo, pa šta mu to uopšte znači? Mozak operacije? Mašo, možda je on glavni, šta misliš? Da li, za šta je glavni? Ništa mi nije jasno. Doktor, kuvar? Tebe može da pregledam, zar ne? Ha, ne bi dala da me pregleda ni da sam mrtva. Ha, lako, Sky? Uglavnom sve. Mislim, dobro. Uglavnom, ljudi koji znaju sve dobro da rade, ne znaju stvari i dobro da rade ništa. Aha, znači, a gospođo, a kako se vi zovete ako možemo da znamo? Vi ste ko? Ko ste vi? Ko ste vi? Stela? A, Mašo, verovatno je Stela glavna. Pa, pretpostavljam da jeste. Ne, nisam. Ne, nisam, pa ko je onda? A? Gospodine Storm. Kakav Storm? Šta je to? Pa, ne znam, jako sam zbunjena. O! Ko je ovaj čovek? Maša, pa to je Storm. Dobar dan, gospodine... Šta? Maša, on je verovatno glavni. Misliš da je on glavni? Znači, vi ste naši članovi. Izvinite, članovi, kakvi članovi? Ne, nismo mi vaši članovi. Nismo. Dozvolite da vam objasnim. Ha? Maša, da mu dozvolimo, zar ne? Pa kao nemamo druge opcije, Ultrase, i nemamo baš. Moje ime je Storm. Dobro, to smo već shvatili, predstavljeni ste. Da kažemo, ja sam Ultras Place, pa Mašo vidi. Ja sam vođa klana, a kakvog klana? Da, ako nije... Naš klan se zove... Klan Smrti? A? Imam neko pitanje, mislim, da ne Mašo Place? Da, i ja imam pitanje isto. A vi, ko ste, nisam uspeo da saznam. Mi smo Ultras Place i Maša Place. Da, mi smo dugogodišnji stanovnici Brew Heavena. Jeste. Ali za jednu stvar koju sam sigura jeste da vas nikada nismo ovde videli ranije. Jeste, tako da čujemo klan smrti, kakav... Ako se pitate zašto, bolje nemojte. Ja baš pitao, ali nama opet nije ništa jasno. Da, moramo da znamo zašto smo ovde i koji je razlog. Jeste, ali čekajte, stanite, mislim, kakav klan, kakva smrt, moramo da znamo čemu se radi, zar nemaš Place? Da, moramo, dolaze neprijatelji. Neprijatelji? Kakvi? Maša, da li ti nešto znaš o tome? Ne, Ultrase, naravno da ne znam ništa o tome. A? Mi smo ovde da zaštitimo grad. A od čega da zaštitite grad ako možemo da znamo? Mislim, izgledate kao da ste iz 16. veka. I spasimo što više ljudi. Da spasite od čega? To želimo da znamo. Našo mi smo... Dolaze teška vremena. Ma to su gluposti. Trenutno ne znamo kakav neprijatelj. Ja se slažem sa Mašom, to su prave gluposti i vi ste čudaci. Da, najozbiljnije. Izgledate kao da ste došli na maskembal. Tako je, kao i izgledate kao da ste u Robloxu, kao ni Roblox avatar, zar ne Maša Place? Da, upravo tako. Pa vidite ovako. On se nama smeje, ma šta on to priča? Samo mu verujte, pa ajde vidjet ćemo. Vi niste dovoljno opremljeni za ove stvari. Za koje stvari, ako sam
za jedno sigurno, pogledajte u kakvoj šupi živite. Mi smo samo kod ovog tira krenuli. Čekaj malo. Čekaj malo, a? Čekamo, stojimo, nemamo gde ni da idemo. Vi ste trudnica? Pa da, jesam, što? Tako je, ona jeste trudnica. A? Skaj? Mašo... Utali se šta se dešava? Kakav Mašo Skaj? Ti si doktor, zar ne? Mi imamo našeg doktora, Mašo ti to znaš? Izvinite, mi imamo našeg doktora iz Brookhavena koji ima odgovarajuću opremu da nas pogleda. Skaj, reci im da si profesionalac. Mogu ja? Kakav, ma šta, ma ne, prilazi mojim ženima, kakav crni Skaj, kakav doktor, kakav profesionalac, ne dolazi u obzir. Da, upravo tako! Kažite vi nama, ma ništa me ne zanima. Da mi budeš objasnio čemu se ovde radi. Mi smatramo da su ovo velike gluposti, zar ne, da nema neprijatelja? Jako velike gluposti, u Brookhavenu je uvek mir. Utra se samo lagano, vidjet ćeš. Da, pa vidiš da su svi tu u gradu, mislim, ništa se ne dešava. Verujte mi, dok ima vremena, primetili smo nešto. A, šta ste primetili? Vato neka. Vaših prijatelja nema. Utrzali, to jeste istina. Nema ni Bača, ni Amadeusa. Oboje su otišli i kao da su u žurbi otišli. Nema, to je neka slučajnost, zar ne? Da, to je definitivno slučajnost. On je samo ne želeo više da bude u Brookhavenu, zato što je mi dosadio. Brookhaven je crn. A, crn, šta? Šuma, pa čekaj da ga testiram. Ajde, to si mogao da pogodiš kao prijatelji, ali ajde ako to neko znaš, koji su to prijatelji, reci nam. Da, da, hajde, reci nam, kako se oni zovu, ko su, šta su, kako izgledaju? Znaju oni zašto su otišli? Što mi ja... Bađo i Amadeus, kako je moguće da oni znaju ko su Bađo i Amadeus, a također znaju i moje ime? Dobro, dobro, to sve stoji, ali vidite ovako, ako hoćete da mi vama verujemo, nešto morate da shvatite, mi imamo zakazan pregled kod doktora. Mina i vaša neprijateljica koja je premeštena u zatvor, što? Znači, ni ona više nije ovde. Dobro, ali... Utra se, šta? Jeste, ali vidite, bili smo da idemo kod doktora, zar ne Maša Place? Da, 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 moramo da odemo do doktora. Jako mi je loše u poslednje vreme i moram da vidim kako su moje bebe, da vidim da li je sve u redu sa njima. Skaj je to, ne brinite se, mi njemu ne verujemo. Ali ne verujemo, izvinite, stvarno, nemate vi opremu da pregledate mene kako treba. Nemate ni ultrazvuk ovde, pobogu. Pa mislimo lepo, mi bismo kod našeg pravog doktora, gospodine, pravi doktor. Da, da, upravo tako. Pa ako vi želite tog doktora... Mi ga želimo za nešto. Da, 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 naravno da ga želimo, jako nam je puno potreban. Možemo da pokušamo da ga dovedemo, da ga dovedete ovde. Će doći? Ha? Mislim, ne ja, Skaj i Gremlin. Skaj i Gremlin? Našo, pa mislim da mi samo ovde stojimo i ćutimo. Pa ne znam, Ultra se, ne dopada mi se ova ideja. Molim? Ne znam da li će doći živ, naravno da će doći živ. Kako su ovo budalaštine? Naravno, Skaj i Gremlin? Ha? Našo, pa dođite. Našo, pojmo i mi isto, verovatno možemo. Ajmo. Pa hajde, Ultra se. Ajmo, Mašo i mi ako idu i svi. Da? Što? I ovo mesto? Šta je ovo mesto? Gde je ovo uopšte? Ovo je Brookhavenu. Nikad ovo nisam videla ranije. Mašo, vidi. Oni idu. Logorska vatra. Ua, gledi samo kako... Čekaj, Mašo. On pravi misiju. Ajmo da čujemo. Vidi kako ih je poređao ovde. Hajde da čujemo. Pravite se da ste normalni. A? A? Da li oni sami priznaju da su ludi? Možda ništa ne razumem. Nemojte da upadate kao banditi. Gremline, ne budi nasila. Mašo, oni znaju jako nasilno, kao neka gromada. Da, jako, jako, jako puno u stvari. A? Kaže, da, da, važi gospodine. Kaže da im je naš omljeni pacijent kod nas. Poverovat će sigurno. Dobro, samo ko... Mašo, plašim se, nije mi sve jedno. Ne znam, Ultrasi, ja se isto bojim. Ovi ljudi su jako sumnjivi i jako čudni. Kažu srećno. Klan, krenite! Mašo, oni idu. Jo, vidi. Ne znam, Ultrasi, šta da kažem. Ovo mesto je jako čudno. Ovo mesto izgleda kao da se dešava neki rat i neke nesreće. Zašto ima svih ovih stvari? Ima ovaj kao WC i imaju ovaj kao kombi i sve gori i sve... Da? Ultrasa i Mašo? Gospodine, kako baš Skaj? Gospodine Skaj, slušamo vas, recite. Gospodine Skaj, Storm, ja se zbunio. Jao, Storm!
Ako vam treba pomoć... Slušamo, gospodine, slušamo. Imam jedno tajno mesto. A, da vidimo. Sejte na WC i dođite ovde, što? Gde? Šta je, gospodine, ovde? Gospodine, da li možemo da znamo šta je tu? Čekaj, ne, Maša, probamo, sedam na WC. Dobro, i onda... Gospodine, pa... A, Mašo? A? Što? Kako ste, gospodine? Mašo, vidi dole! Utar se ja ne mogu da dođem tu, previše sam debela! A, jeste istina, ali kako da izađem sad odavde? U pomoć, u pomoć! Utar se ja sam upala, što je ovo, tajno mesto? Sef, vidi ovde kriju novac, crne dane. Wow, utra se, šta? A kako da izađemo odavde? Aha, Mašo, vidi ovde, otvorimo vrata, izađemo. Wow, ovo je jako tajnovito mesto. Gospodine, Storm, hvala vam. Hvala vam puno. Ali trenutno mi najviše vole samo da izađemo odavde i da odemo kući. Ultra se, moram privatno da popričam sa tobom. Ultra se, hajde dođi da popričamo za čas. Hajde, Mašo, slušam te. Ultra se, da li ti misliš da nešto ovde nije u redu? Mašo, pa sve je bilo normalno. Suđenje pre dva dana, policija obruje Kevinu ljudima, da je u svi... Sve je bilo normalno i ljudi su se ponašali normalno i kada smo krenuli kod doktora, grad je izgledao sasvim mirno. Mislim da su ovi ljudi neki čudaci, mislim da oni baš i nisu normalni, znaš? Mašo, ja ne znam, ali ako nas nisu ubili, a bacili bombu... Ma ja mislim, Ultra se, da su oni pobegli iz neke ludnice, da su se sad utripovali, da je neka apokalipsa ili nešto, shvataš? Mašo, vidjet ćemo. Kad dođe samo doktor, to je najbitnije, zar ne? Pa jeste najbitnije, Ultra se, ali meni je sve ovo previše sumnjivo i ja ne želim da provodim ovoliko puno vremena s ovim ljudima, shvataš? Pa ne znam, Mašo, slažem se valjda. Valjda se slažem. Ne znam, Ultra se. Gospodine Storm, da, recite. Mašo i Ultra se, da. Recite, slušamo. Mašo, vidimo ti to važe pravi kinez. Ne znam, Ultra se. Ja imam jedan zadatak da uradim. Dobro. Kakav, gospodine? Mislim, to je vaša stvar, izvinite. Pa, Ultra se, nemoj ništa da ga pitaš. Mislim, to je njegovo privatno. Budite sigurni da će doktor doći. Molim vas, požurite. Stvar je prošlo previše dugo vremena. Doktor je već trebao da bude ovde ko zna kada. Mislim, trebali smo mi da budemo kod njegove ordinacije. Stelo, pitajte ako vam nešto treba. Ovde ste sigurni. U redu, hvala vam puno. Slobodno možete sada da idete. Pozdrav! Mašo, da mi njoj verujemo? Stela, pozdrav! Ne znam, Ultra se, kaže za mnom. Ajde, idemo, Mašo, pa gde idemo? Pa ne znam, že... Gde gore? Gde gore? O, Mašo, vidi ovo. Stela, šta je ovo? Ovo ne deluje sigurno, deluje kada možemo propasti kroz ovo iste sekunde. Da li možete da kažete šta je ovo? Naša posmatračica? A, Mašo, vidi ovde... Ali šta, za šta im je to uopšte potrebno? Vidi, prate sve ovo ovde. Pa, Ulta se, baš i ne može toliko puno bilo čega da se vidi od ovog brda, znaš? Evo, Mašo, vidi, može i ovde ovako. Ovde se kriju... O, wow! A, vidi, ovde čekaju na ulazu kad im neko dolazi. Oh, vidim, Ultra se, povani, ne izgleda toliko loše. Stavamo mi, Mašo, da se vratimo. Da, najbolje je da siđemo, Ultra se. Želim da se ovde mnogo šetamo i da razgledamo. Ipak nećemo provesti ovde toliko dugo vremena, zar ne? Ja se nadam, Mašo. Opa, Stela, dalje nešto. Ovde spavamo. Ovde ovako, kao beskućnici. Aha, bukvalno. Pa ne mogu ja ovako trudno da spavam na ovome. Sada dođite. Idemo? Da, došli smo. Maša, evo ga ovaj bunker ovde, kako se... Ovde jedemo, o, da, jako dobro mesto za jedenje. A tamo gde ste malo pre bili, tamo šta? To nam je... Samo imamo puno bunkera. Pa to je divno, zar ne Maša Plejs? Pa da, jeste divno, znajući da imate još ovakvih... Za mnom? O, za mnom, da, gledamo. Šta je ovo? Kao neki zatvor deluje. Da, deluje kao neki zatvor. E, Mašo, vidi, ja sam zatvorenik, ja sam oćer, idem pomoći. Aha, Ultra se. Ovde su zatvorenici. Ali, kakvi zatvorenici, za šta su vam potrebni? E, Mašo, i ovde isto vidi. O, pa, da nije ovo malo previše, malo puno previše zatvorenika, ha? Ja, ovde nema izlaza, vidi, opomoći, opomoći, ne mogu... Dobro, Ultra se, izađi odatle, možda i mi budemo završili tu s obzirom da ne poznajemo ove ljude. Dolaze teška vremena za Brew Heaven. Kako to, Mašo? Čekajte, šta mislite pod tim teška vremena? Šta mislim? Da, ništa nam nije jasno, objasnite nam. Kroz Roblox se širila... A? Neka stvar.
Stvar? Stvar? Šta priča ona ultra se? Rekla sam ti da su ludi svi. A? I konačno je došla u Brook. Kako je došla? Mislim, šta je onda dolazi? Ništa mi nije jasno. Da li meni, gospođi, ste, da li možete malo bolje da vam objasnite? Biće gladi. Okej? Okay. I bit će dosta smrti! Kako to? Kako smrt, Maša, please? Ne znam, ultrasa, o kakvoj smrti ona priča. I šta, recite, šta? I nije bezbedno za vas! Napolje je jako opasno. Ja, Maša, očekivao sam to, ali možda i nisam. Ne znam, ultrase, moram ja da vidim svojim očima pa da se uverim da li je napolju sve normalno. Isto je. Ovde smo da vas branimo. Saznat ćete sve vremenom. Dakle, dobro, stara, hvala ti. Znači, imamo neko naše slobodno vreme, hoćeš to da nam kažeš, zar ne? E, pa dobro. Pa da. Eto, Mašo, ajmo mi ovde da sedamo, Mašo, hajde dođi. Gde je ultrase, tu? Mašo, da li ti veruješ u sve ovo ili je ovo za tebe neka glupost? Pa ultrase, znaš šta ja mislim u vezi ovoga? Mislim da je glupost i želiš to pre da izađemo odavde. Mašo, ali ovo mesto nikada ranije u Brookhaven videli nismo za... Ultrase, zadnji put kada sam videla ovakvu scenu i ovako nešto je bilo pre dosta puno vremena kada smo putovali kroz dimenzije i kada smo došli u dimenziju sa zombijima. Znaš, smo tada bili u budućnosti, da li se sjećaš koja godina bila? Ne sjećam se. Pa ne sjećam se ni ja, udara se ja, ali šta? Šta ako se to sada dešava? Mašo, evo ih! Da li su doveli doktora? Nema doktora, Mašo. O, ne. Ja, Mašo, evo ga. O, oni su ga kidnapovali, šta? Kaže, pustite me. O, ja, Mašo, da samo ćutimo? Ili da... Pa ne znam, udara se, možda samo da ćutimo. Kaže, moram da idem, čekaju me žena i deca. Mašo, da li on nešto zna što mi ne znamo? Pa ne znam, ultrase. Morate da me pustite, malo pre tišina, polako smiri se. A? Spakovali smo stvari, zato vam predlažem da pregledate pacijenta. Ma ti ćeš meni da kažeš šta da radim. Mašo, jadan doktor, ali bitno da je došao, zar ne? Pa bitno je, ultrase, i naše bebe su bitne. A? Ajde, samo da rešimo ovo i da bežim iz grada. Ček, Maša i ultras. Doktore, mi smo. Doktore, oni su nas kidnapovali i mi se sada nalazimo ovde. Da li znate o čemu se ovde radi? Mašo, čekaj da bojete sami, pa ćeš da ga pitaš, ćuti. Da, ultra se upravo si. Pa doktore, vi nas, mislim, Mašu pogledajte. Da. Jeste, ako neko može da mu skine lisice. A? Pa čuo sam, spakovali smo se, deca, žena i ja, ajmo. Šta je uopšte ovo mesto? Znamo ni mi, neko sklonište, zar ne? Da. I gde trebam da idem? Evo ovde, dođi ovde, verovatno Maša će ovde da leži, to je to, zar ne? Mislim da to nije dobro mesto, se pregledam o za mnom. Ali dole je sve prljavo i... Da! Šta je ovo? Ultra se ovo nije izgledalo ovako, a? Nije, Stela, vi imate čak i mini bolnicu. Zašto ja to nisam znala? Klan, izađi! Naravno, o, ultras, oni odlaze. Odlaze, oni nju sve slušaju. Treba će im privatnost, da, treba će nam privatnost, to je istina. Ništa, Stela, ali vidimo se onda kasnije, odnosno gore. Vidimo se! Hvala ti puno, Stela. Da, hvala puno što ste kidnapovali doktora, pretpostavljam. Zdravo! Vidiš šta kaže doktor? Ovo je moj raj. Raj, evo ruševina, doktore. Ruševina, ali oprema je relativno nova, tako da mislim da će moći dobro da me pregleda. Oh, Mašo, kako su bebe? Doktore, da budem iskrena, ne znam ni ja sama. Imala sam jako puno stresa u poslednje vreme i čak sam završila u kolicima i tada sam rešila da odem do vas na pregled. Tako da bih ja želela to vas da pitam. Jel si pila lekove? Ma da, naravno da jesam pila lekove. Pa ajde onda ovo da završimo. Moramo da budemo brzi, kao što ti kažem, čekaju me žena i deca. Ma da, naravno, doktore, da li da legnem ovde? Aha, super, nemate temperaturu, stomak izgleda dobro. Eto, to je savršeno, Mašo Grace. Da, jako sam srećna, ovo su dobre vesti, ultrase. Imamo problem. Problem? Kakav problem? Da li je sve u redu sa mojim bebama? Recite mi! Pa i ne baš! Doktore, ma šta to pričate? Morat ću da popričam nasamo sa ultrasom. Ne, želim ja da znam, da li ćete me stvarno ostaviti samo ovako? Ma kako mogu tako da izađu i da pričaju? Pa valjda trebaju da pričaju samo, pa ja sam
radi. Mislim, moje bebe su još uvek tu, ali sam sada jako puno zabrinuta. Šta ako nešto nije u redu sa njima? Ja kako se samo puno bojim. Kada će se vratiti? Doktore, vratili ste se? Ultra se, zašto plačeš? Mašo, plesi, izdraži, molim te, budi jaka. Šta, Ultra se, ništa ne shvatam. Da li može... Mašo, izvini. Šta? Au! A, stomak me tako puno boli. A, šta je ovo? A, nema nikoga. Ultra se! Ultra se! O, zašto Stella dolazi? Hej, da li može pozoveš Ultra se? Jako je bitno. Mašo, kako si? Loša sam, jako me puno boli stomak. Molim te, želim da znam gde je Ultra. Sada će Ultra se dođe. Hajde, pozovi ga što je pre moguće. Kako me samo stomak puno boli. Ne mogu ovo da izdržim i ne znam šta se dešava. Jako sam puno zabrinuta za sve. Kako su mogli tako da me ostavio na izvesnosti i zašto su mi dali onu injekciju za uspavljivanje? Mašo, please. Ultra se! Reci mi, molim te, kako si? Ultra se, jako sam loše. Ultra se, šta se desilo? Mašo, please, pa bolje da ti ne kažem. Ultra se, molim te, reci mi. Mašo, da li si sigurna? Da, Ultra se, sigurna sam. Mašo, please. Da? Izgubili smo jednu bebu. Ne!